Otac nekadašnje zadrugarke Maje Marinković, Taki Marinković, danas proslavlja svoj 47. rođendan. Mediji su kontaktirali Majinog oca, ali su naišli na neraspoloženog i utučenog Marinkovića. Hvala na čestitkama, ja rođendan provodim u bolnici. Tati mi nije dobro, ima 83 godine, pa sam na putu da ga vodim tamo. Ne mogu sad da pričam, razumite me, rekao je Taki Marinković za Republiku. U poslednje vreme učesnice najgledanijeg reality programa kod nas zadruge napadale su jedna druge o tome da li se neka od njih bavi najstarijim zanatom na svetu ili ne. Jedna od onih koja je prozvana bila je i Maja Marinković. Sve je to rekla, kazala. Oni su tu toliko dugo da oni više nemaju informacije od spolja. Kao neko je čuo, sve to nije istina. Moja ćerka je od mene dobila sve. Dobija frizerski salon od tate i dobija pesmu od ozbiljnog kompozitora. Maja pored mene ima sve, ja imam dva stana u Beogradu, moja ćerka nema potrebe da se bavi takvim stvarima. Ja radim u mnogim noćnim klubovima, radio sam i kod Zorice Marković u Lepezi, mene znaju mnogi ljudi. Kako bi moja ćerka mogla da radite neke stvari, kada bi te stvari došle do mene za dva minuta? Beograd je mali, to se sazna. To je mnogo napumpano, iskren je bio Majin otac.